Ale na sile to ono skoro ísť. Niekde po 14 času. Ja dugo radím ove izbore i ovakve uvrede kao danas nisam doživio. Naime, negde posle 13 časova nekoliko ljudi vređali su me, psovali i pitali. Jedan je rekao, kretenu, zašto ne objavljuješ da je Vladan Vasić glasao? Ja sam pokušao da mu objasnim i on je onda najsočnijim psovkama me pozdravio pod navodnicama i otišao. Vladan Vasić ovde glasao u 10.20. Mi informaciju da će Vladan Vasić ovde da glasa nemamo. Nemamo ni informaciju za Dragana Tončić kada će da glasa. Odakle su drugi mediji saznali kada će i gde da glasa Vladan Vasić, ja ne znam. Dakle, ljudi koji su me vređali i zvali, ja ću pokušati da nađem te brojeve i tužit ću ih. Mi nismo znali da će Vladan Vasić ovde da glasa u 10.20. Toliko.